I pozdrav svima ljudi, ovo nas ponovo u Serbian Full Show. Danas ćemo igrati Slither.io, treću epizodu. Idemo mi da krenemo. Evo kao što vidite, izabrali smo ovaj skin, pošto je onako moćan je. Odmah smo i krenuli tu. Pa gdje ćeš? Ne. Daj, nemoj da me zezaš. Moram ja malo da sušim neke fore. Tu. Da proučimo. Ajmo. Dođi. Ne. Lik me, znači da ne kažem. Ne verujem. Dođi sine. Kako sam sad proletao, vrati. Beži me iz ove gužve da me neko ne safata. Ajmo. Malog mogu. Joj. Kako se ovi uvijaju, počinju da me plaše malo da će me pojesti. Idemo. Dođi, sine moj. Ajde. Kako me zez. Ojoj. Taman sam krenuo lepo. I opet. Dobro, na vezi. Okej. Ojoj. Sad ovdje mi smo lepo obratili pažnju na ovog, nismo ga vidjeli. Beži bre. Dođi sine. Najviše nervira u ovoj igrici. Daj bre, šta? Šta sam te da kažem? Da. U ovoj igrici me najviše nervira to kad ja uzmem nekog lika, a to mi se pojedu. Znači njegovu zmiju. To sam te da kažem. Joooo. Što se ovo meni baš dešava? Nemam pojma. Dođi sine. Joj, ubio sam ga i naletao sam na ovog. Ajmo bre sad. Sad moramo. Znači sad sam se uzbiljio. Da sine. Ček. Jo, gužva. Bežim iz gužve. Ajmo. Nije lagano. Tako je. Sam malo. Pa to bre. Samo jedi. Idemo. Ajde. Dođite. Joj, sam malo. Sad ćemo mi nekog da rešimo. Joj! A daj bre. Idemo mi.
Moramo da se sredimo. Samo skupljaj. Laganini. Ajde. Dođi. Idemo sad malo da jedemo, samo da ih nađemo. Mogli bi ovog. Ili on može nas, da. Ajmo bre. Koji skin nesrećan. Ne. Ajde bre, dođite. Dođite na zmiju. Šarolju. Jaj, majko moja. Ok, ja ću da završim klip. Hvala što ste gledali ovo. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!